Biće mi čast da ove godine na Fotorami držim radionicu fotomanipulacije pod nazivom Živi maštu. Naučit ću vas kako da napravite realističnu fotomanipulaciju od početka do kraja, korak po korak. Od procesa planiranja, preko fotografisanja, do retuširanja i završne fotografije. Dođite da se družimo i naučimo zajedno neke nove interesantne stvari. Vidimo se na Fotorami.